Crveno majčasti končerto iz blizine. Dobroveče, dragi ljudi, dragi čoveče, draga ženo, drago momče, drago devojče, drago dete, draga šumo, drago sunce, draga divno, draga vilo, bombonice moja. Idemo. Divan dan je svanu, sunce sija me, divne ptice cvrkuću, divno cveće miriše, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Dobro jutro, dobar dan, ja sam divno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Pa kaže, wonderful day come to me, sunshine on me, wonderful birds sing a song, wonderful flowers smelling good, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Pa kaže, sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro, i kad sunce sija, i kad pada kiša. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro, i kad sija sunce, i kad kiša pada, i kad pada kiša, i kad sunce sija, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Pa kaže, jednog dana neću biti sam, ti ćeš me, jednog dana neću biti sam, ti ćeš meni doći kao san, volit ću te onda za svim, jer je to u životu sve što želim, jer je to u životu sve što želim, ruke će mi biti rašli plam, tada ću ljubav da ti dam, tada ću ljubav da ti dam. Željo moja najveća, sunce moje jedino, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja, želim tvoje ruke dve, želim tvoja oka dva, želim tvoje medne usne, želim tvoje medne usne, brda, reke, doline, visje, nizje, obale su večne duge, obale su večne duge, brda, reke, doline, visije i nizije, obale su večne duge, obale su večne duge, kupio sam ribicu, nisam znao da je zlatna. Uveče kad pade mrak, kad pade noć, rečem ispunit ću ti tri želje. Prvo zaželih da postanem saman i da me svi vole. Drugo zaželih neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Treće zaželih da se pretvori devojku zlatne kose i da mi bude žena. Treće zaželih da se pretvori u devojku crvene kose i da mi bude žena. Mali je potreban. Ljudi moji, da se čitali, da se jedan upitao sam. Da se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, da se dovoljno smeje, smeje, da li dovoljno želi da živi, i onda mu je neko rekao, on se silno oduševio, i onda mu je neko šapnuo, a on se odmah rasveselio, ti si svetu potreban, ti si svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, ja sam svetu potreban, svako je svetu potreban, svako je svetu potreban, ja gradim sve pred sobom, predamnom niču kuće. Moje misli su slobodne, ja mogu kud god zaželim, ja mogu da pevam danju, ja mogu da pričam danju. Svi me pite zašto, svi me pite čemu. Čemu se na... Ja se nadam svemu, svemu, dobrom. Uži u život svome, uži u život svome.
Ja se nadam, nadam svemu, svemu divnom, divnom, uži u život su me, uži u život su me. Budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug, budi mi drug. O, gospodo, dovedi ženu da zadovolji svoje potrebe i da crte mi po telu se svoj nadi, nade se. O, gospodo, daj snage da imam decu, dva dečaka i dve devojčice. I hoću da brasem, da me po dobru zapamte, da me po dobru zapamte. You may call me Beda, you may call me Spring, you may call me Head of Hair, you may call me Wing. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava, dva zoha, možeš me zvati prsten. Možeš me zvati vreme, možeš me zvati proleće, možeš me zvati glava od ozduha, možeš me zvati zvono na promene za bolje sebe, na promene za bolje sebe. I jednog dana podzem da ti dođem ja, na oblaku belom u tvoj lepi stan, u mom lepo stanu, sunce si jače, u mom lepo stanu, cetvora dece vice, u mom lepo stanu, sunce si jače, u mom lepo stanu, cetvora dece vice. Hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš, hoćemo da nas voliš, hoćemo da nas zeliš, hoćemo da ti zeliš, nas da veseliš. Evo, ljudi ću poći za sebe, evo, ljudi ću poći za sebe, reči mi klize ne zgrlo podmazano, reči mi klize ne zgrlo podmazano, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude sreća. Car od brda, ja mislio sam, ja mislio sam, ja mislio sam da si ti. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, što je došao sa mora, koji beša tada mirno. I priče si sam da i ne priče ovo. A ja tad nisam spavao. Jer reče da si sin čoveči i život mi je od tada mirni. Mirni mi je život od tada. A ti si ostao već to mlad, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, kuća the house. Ja sam u kući svojoj, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom obila. I milo gleda stavila, ja sam u kući svojoj, idem ka ženi. Jedino je što me lepotom obila. I prelepo gnezdo stavila, radit ću samo najviše, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i minim gestom dozvaše. Radit ću samo najbolje, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i minim gestom dozvaše. Ja sam u stanu svom. Ja sam u stanu svom, idem ka ženi trudno i što me lepotom opila i divno gnezdo savila, što me lepotom opila i divno gnezdo savila. Mantra. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Svaki Boži dan ja sam spreman da ti činim dobro, svete moj. Ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe, ljubav je oko nas, ljubav je oko nas. Love is around us, love is around me, love is around you, love is around us. Zaran mi, love is around you, love is around us, love is around us. Spreman sam, spreman sam, spreman sam. Menjati, menjati, menjati sebe, sebe, sebe. Svaki dan, svaki dan, svaki dan, na bolje, na bolje, na bolje. I cvet raste, i cvet raste, i on divno miriše. I on divno miriše, I am ready, I am ready. To change myself, to change myself, every day, every day, every day. On between, on between, on between, and flower grew up, and he smelled so good, and he smelled so good. Da li me poznaješ, opet sam ti se vratio, dug sam put s neba mora plovio, pustinju sam iza sebe ostavio,
Zvezde su me kad ti vodile, da li me poznaješ? Objasni mi sad da si, kako bi se rekli teku, kako si nama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice, kako bi se rekli teku, kako si nama sunce, kako avioni lete, kako lete male ptice. Can you do, miracle of peace, can you do, miracle of love, can you do, miracle for joy, can you do, miracle of fun, možeš li učiniti čudo mira, možeš li učiniti čudo ljubavi, možeš li učiniti čudo radosti, možeš li učiniti čudo sreće. Kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u bolje promene, kreni u bolje sebe, može biti svak moćan i jak, može biti svak moćan i jak, samo treba bolje da se živi bolje, samo treba bolje da se živi bolje, istinu uvek pričati, ne, nikada ne lagati, istinu uvek pričati, ne, nikada ne lagati, može biti svak moćan i jak. I novitet noviteta, dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak, da, dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak, da, dan je sunčav sav, dan je sunčan zdrav, dan je sunčev zrak, da. Hvala, dragi čoveče, draga žena, drago momče, drago devojče, drago dete, draga šumo, drago sunce, što si slušalo, crveno majčasti končerto. Izbliza. Hvala, vidimo se.